štetnost svađa i zataškavanja razlika. Svakako da bi se energija koja se troši na svađanje mogla i trebala nesravnjivo korisnije upotrebiti, jer se svađom ne rešava ništa, nego često mišljenja labava pre svađe svađom se još više utvrđuju. I zataškavanje razlika, kad je potrebno da se oni iznesu, bilo bi isto tako rđavo, jer bi značilo neiskrenost, uvek štetnu i čoveka nedostojnu. Svako da iznese svoje gledište. Nije nesreća što kod nas postoje suprotna gledišta, što ima ovoliko partija, već što svako za svoje mišljenje tvrdi da je jedino ispravno. Složnost ne leži u bezrezervnom aminovanju svega što jedan čovjek kaže. Naprotiv, svako treba da iznese svoje gledište i onda da se izabere ono koje je u datoj situaciji najprikladnije. Carstvo Neronovo je prošlo, carstvo u kojem je apostol Pavle ne prolazi. Sveti apostol Pavle je uhvaćen i odveden u Rim na sud cara Nerona. Bio je rob u tamnici carskoj. Optužen i posečen mačem umro. Prošlo i carstvo Neronovo i on s njime. I ostao u čovečanstvu u sećanju samo po zlu, po zločinima. A carstvo koje je ušao i caruje sveti apostol Pavle, to je carstvo i on sa njim ne prolazi nikada. Prolaze zločinci Neroni. Pravda i istina ostaju zauvek. Da i mi budemo i sa pravdom i sa istinom i sa svim onim što je sveto i čestito i opstaćemo zauvek.